Pozdrav svima ljudi, evo nas ponovo u Zombiet. Danas ćemo igrati GTA 3 i u prošloj epizodi smo stigli do nekoliko zadataka, ali ja sam prešao onu trku, ne znam nija kako, sa istim kolima, pa sam rasturio onu bazu. Dobro, to sam uradio u prošloj epizodi i srušio jedan brod. I gledaj šta sam dobio kad sam srušio taj brod, ovoga džipa. Hamera, šta je već ovo, ne znam. I stvarno je super. Vidite. Stvarno, baš stvarno. Sada, kao što sam rekao u sljedećoj epizodi, prošloj epizodi, rekao sam da ćemo ići u ovako, imamo da krenemo. Vidimo sam, dobro. Vamo je, preskače brda, pa naravno. Vidite kako preskače brda. Nešto mi preglasno smanjim ovo. Ok, ovako je super. Ako tera to uzbrdo, ne osjeća brdo. Izvinite gospodine, moram pređem. Sačekao bi, ali nemam vremena. Fuck. Ok, sad ovdje policajku, ne baš policajku, ok. Malo ćemo da se unesemo. Fuck, neću da ga izgubim. Fuck, ne. Ok, nismo ga izgubili. S njim ćemo baviti sljedeću emisiju. Ajmo mi da vidimo šta nam je pripremio ovaj gospodin. Ok, ne smo ne gledam šta nam je pripremio, samo ćemo da krenemo nazad na misiju. Okay. Idemo. Sad ne vidim zadatak. Vidim ga. To je skroz mala tačkica na vrhu mape. Sad da obavimo taj zadatak. Znate li, barem jednu 5-6 zadataka nas dijeli samo od drugog grada. Stvarno smo blizu. I kad pređemo u drugi grad, onda prelazimo zadatke, da pređemo u treći grad. A da možda i nećemo toliko dugo. A da pređemo u drugi grad, pa ćemo da počnemo da snimamo GTA Vice City. Da razumete? Ok, idemo šta je sad ovo. Fuck! Nemoj me zezat. Ne, neću gore. Fuck. Želim. Fuck. Kakvo auto. Šta? Šta sam sad ja loše uradio od mene, nije jasno. Samo to. Uđem u njega, eksplodira. Da li sam nešto predvideo? Šta je to? Ako me raznese auto. A ne, ja se nećemo da pademo na tu foru. Idemo sada sa osvetim auto, imamo da ga raspalimo, da ga uništimo i sve ostalo što treba da se uradi, već za to. Juriš! Bum! Hvala što smo krenuo, ali nije trebalo. Mogla sam si sam. Policija me tera, to nikako nije dobro. Ok, neka ne mari, neka na zvestice da će brzo se makne. Aha, vidite, čim stignete neđe do tu, dolazi nov zadatak, nešto. I mi ćemo odmah da otkrijemo šta je to. Okej, ne. Oh. Ja. Okej, ne mari. Idemo dalje. Da li je to ono što mislim da je to? Da je to? Nas dijeli samo brod! Ok, ja mislim da ćemo sad da odemo u drugi grad. A nemoj me zezat. Mi idemo u drugi grad. 100%, ja ću
javiti kad mi stignemo. I ljudi, recite tragička. Vidite, prešli smo u drugi grad. Da li možemo mi da pređemo to u treći grad odmah sa brodom? Znači, idemo do trećeg grada. U stvari ne idemo, ali ćemo da pokušamo da odemo. Znate, ovamo ima... Okej, ja mislim da ima ovamo onako da se prođe, ali ne ono normalno, nego morate da preskočite. Ovako, na primjer, preko jedne kuće, ali ja tačno znam kako se to radi. Evo je vamo, vidite. Ovo moramo da preskočimo. Ne, kako se ovako, ovo moramo da preskočimo. Fuck, zamalo. Kad bi to preskočili, odmah bi došli do trećeg grada, ali neću da se mučim, znate. Idemo da vidimo kakav je ovaj drugi grad. Oma bolnicu da vidimo ide. O stvari. Znate, evo, to je bolnica iz drugog grada. Vidite kakav je bolje drugi grad. Sve je bolje. Baš sve. Evo autobus. Znači ovo je savršeno. Najviše volim ovako autobusjeve teretna vozila ovakova. I sad da vam pokažem zašto ih volim. Evo vidite ovo. Bum. Kad se sudaram. Idemo da vidimo kakva nam je kuća najprvo. I da završimo ovu epizodu. Fuck. Ovam treba. Znači, samo da vidimo kakva nam je tu. Teraju me. Konjokradice. Okej, da zađemo dole. Znači, neće ovdje naša kuća. A ne, ali što ja uvijek moram da budem ovdje, neće. Ali ne mori. Mi ćemo sve da sačuvamo ovdje. Sve što nam se nalazi ćemo ovdje da sačuvamo. Upravo, yes. Okej. Znači, mi smo u drugom gradu. To je savršeno, znači. Ovako ćemo da bavimo zadatke i da stignemo do trećeg grada, mada to nisam. Kako je? Fuck, jeste li vidjeli to vozilo? Vidjeli, to je bilo to što se tiče ovog videa. Hvala vam što ste gledali i vidimo se vrlo uskoro. Ćao!